Kamera snimila razgovor Dalile i cara, Dejanu iza leđa, Filip osudio Dragojevića tokom reklama sinoć u emisiji gledanje video snimaka. Filip car je prišao Dalili Dragojević i održao mali monolog u kome je otkrio šta zamera njenom bivšem mužu, Dejanu Dragojeviću. Znaš koja je razlika, bio ravnodušan ili ne, ne očekujem od tebe ništa. Ti si, meni 50-50, svestan sam da možeš sve uraditi. Njemu samo zameram što nije shvatio tvoje stanje, počeo je Filip. U tim nekim stvarima je pogrešio i može zameriti samo sam sebi što je očekivao sve to od tebe. Da li sam ja ključ da vi budete najgori? U jednom momentu ste me oboje napadali, ti me šutirala, on mi lepio šlag. Neću ja više biti krivac, nastavio je car. Zato sam uvek govorio bez vređanja, bez napadanja. Hajde da vidim sad gde sam ja pogrešio, ipak sam ja tebe uništio, govorio je za drugar. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.